Staza je vrlo teška, ali je jako prijatna. Vreme je jako pogodno bilo ceo dan danas za skijanje. Evo malo sada i sneg sveži pada. Hvala. Vi ste se odmorili? Pa može se reći da se odmorio. Danas jedno možda 40 puta smo se spustili sa ovim momcima i bilo je pravo zadovoljstvo. Hvala.